Miodrag Ješić, bivši fudbaler i trener Partizana koji je u saobraćajnoj nesreći kod Rume izgubio život, imao je tragediju koja ga je pratila tokom života. Ćerka mu je na identičan način stradala sa svega 19 godina. U jednom intervjuu, Ješić je pričao o tom događaju, te da ga je sve to bacilo u ogromnu tugu i depresiju. Moja bivša supruga Jelena me je obavestila da je naša ćerka imala saobraćajnu nesreću i odmah sam doleteo iz Tunisa za Beograd, a od straha od loših vesti sam se plašio sletanja u Srbiju. Nisam mogao da podnesem činjenicu da mi je ćerka preminula. Jelena u saobraćajnoj nesreći nije imala ni ogrebotine. Hitna služba je bila na licu mesta i odmah su je odveli na kontrolu u urgentni centar. Sve je bilo u redu na prvim pregledima, ali kada je lekar zadužen da napravi ultrazvuk tog dana trebao da napravi snimak, on je spavao i niko nije smeo da ga probudi jer je bio nezgodan. Tako su mi govorili. Jelena je imala unutrašnje krvarenje i posle nekoliko dana je preminula. Da je lekar tog dana odmah uradio snimak, ona bi i ostala živa, a imala je svega 19 godina, rekao je tada Miodrag Ješić. Kobni događaj se dogodio pre 20 godina u vreme kada je Ješić vodio ekipu Sfaksijena iz Tunisa.